Pozdrav svima, ovo je Goca. Ovo je Nikola. Na današnji video smo rešili da snimimo na osnovu vaših čestih pitanja koje nam postavljate kako na Facebooku, gde se i tamo družimo, tako i ovde na YouTubeu. Ali za početak prvo idemo na intro, pa nastavljamo dalje. Ukoliko volite putovanja, avanture i da zujete svugde kao mi, na pravom ste mestu, na pravom ste kanalu, zato ostanite sa nama da čujete odgovore na vaša česta pitanja koja nam postavljate. Na početku videa želeli bismo da se zahvalimo svima koji nam pružate podršku i koji ste uz nas svo ovo vreme, jer to nam mnogo znači. Želeli bi isto tako da se zahvalimo onima koji su nam uputili poziv da dođemo kod njih, da budemo njihovi gosti i da prezentujemo ono čime se oni bave. Svakako to imamo u planu za budućnost, tako da očekujte i takve isto video snimke. Jedno od čestih pitanja koje nam postavljate je da li smo turistička agencija. Ne, mi nismo turistička agencija, mi jednostavno volimo da putujemo, volimo da tako se švrćkamo svuda, ima nas svuda, volimo da uživamo u tim putovanjima, a ujedno i eto da snimimo, da vam pokažemo gde smo bili, šta smo radili, tako da ne, nismo turistička agencija. Dešava se često da nas ljudi pitaju, e, da li organizujete za taj datum nešto i to, tako da zaista smo ovom prilikom isto želi i takvima da odgovorimo, da smo mi ono samo avanturisti koji volimo putovanja. Tako da, eto, to je odgovor na to prvo pitanje, najčešće. Sljedeće pitanje koje nam često postavljate, to je isto koja je nama naša omiljena destinacija. A to je? Ljubljana. Zato što je naš Katančić tamo, dobro, nije samo zato, ali to je onako jedno od onako naših emotivnih nekih razloga. A drugi razlozi su zato što je Ljubljana na fantastično mesto, lepi grad, ima dvorac. Ima puno istorijskih mesta, puno spomenika, kulture, ima puno parkova, staza za pešačenje, staza za biciklove. Ima ono, bukvalno, sve što mi očekujemo od jednog pravog evropskog grada. Znači, da ima i mir i tišinu, a da ima i taj neki urbani deo sa puno nekih i tržnih centara, što i mi isto volimo tako da obilazimo. Tako da je Ljubljana baš onako pravi grad za nas, ne toliko daleko od Srbije, a da se opet onako osjećamo svetski. Mi smo vaše pitanja zapisali ovde na papiru, tako da ćemo čitati i dalje, pa ćemo odgovarati na njih. Jedno isto od češćih pitanja je bilo, zašto nismo otišli na more ovo leto? Odgovor bi bio sledeći. Mi smo se svakako pripremali da idemo na more, ali usled cele ove pandemije u vezi ovog strašnog virusa, bile su jako restriktivne neke mere, jako sve rigorozno, tako da smo mi planirali krajem juna, za neki 28. 9. jun, da krenemo i to bi išli prvo za Sarajevo, Bosna, posle bi se spustili niz dolinu reke Neretve dole u Dalmaciju, kod prijatelja naših prvo u Tučepe i onda bi otišli za Split. Znači, to je sve bilo nešto krajem juna meseca planirano. Mi smo ranijih godina, svake godine po dva puta idemo na more. Znači, jednom idemo u krajem juna meseca idemo za Istru, pa krajem avgusta meseca idemo za Dalmaciju. I tako svake godine. E sad, ove godine, pošto je ovo sve što se izdešavalo s ovim virusom, znači, ove godine je bilo drugačije. Hrvatska je uvela da se prijavimo na sajtu. Da. Znači, moralo da se prijavi na sajtu. Sve to je nešto, Enter Croatia se to zvalo. Da upišemo sve podatke, gde idemo, sve. Tako da, mi smo to sve ispunili, jer smo prethodno bili rezervisali. Čak smo se najavili našim prijateljima u Tučepe. Najavili smo se našim prijateljima isto u Splitu, tu u Splitu smo isto sve rezervisali, ali je sve ono bilo
90% dolazimo, a 10% ukoliko se nešto promeni. I baš 4-5 dana pred naš put, mi smo ono izvadili osiguranja i sve, i 4-5 dana pred naš put, pred polazak, mi smo, kako se zove, Hrvatska je došla i izbacila da je potrebno za ulaz u Hrvatsku, da je potrebno korona test, i još su neka nova pravila bili uveli, da zaista nam je bilo jako kratak vremenski period da mi to sve možemo da odradimo. Tako da smo brzom brzinom zvali sve, otkazivali sve što smo otkazivali, mogli. Da. Tako da eto, zato nismo. Zato nismo otišli. Kasnije smo se opet pripremali da idemo i sve, ali onda Goca nije mogla zbog njenog godišnjeg ili ja zbog mog, tako da nismo jednostavno mogli da se uskladimo, a situacija se, kao što sami znate, menjala ono bukvalno iz dana u dan. Sve te može ovako, ne može onako, sad ovi dozvoljavaju, ovi ne dozvoljavaju. Tako da imam osjećaj da ne bi bili opušteni onako, da se lepo možemo opustiti, da se lepo provedemo. Stalno bi ono bili na nekim vestima da gledamo da li možemo da se vratimo. E da, čak i jedno vreme naša država Srbija najavljivala kogod dolazi iz inostranstva će morati u 14-dnevni karantin. Tako da zaista nismo mogli da rizikujemo ni zbog naših poslova i sve. I jednostavno, eto, ova sezona je tako prošla kako je prošla. Tako da, eto, to je odgovor na to pitanje. Par pitanja smo isto dobili da sa molbom da nam video snimci budu duži. Pa video snimci nam nisu duži, mislim, tačnije mi napravimo onako kako jeste, koliko možemo. Znači da izvučemo iz tog nekog snimka, zavisnosti koliko se zadržavamo u tom nekom gradu, vremenski, koliko možemo da se zadržimo. Znači mi dajemo sve od sebe da prikažemo ono što je najlepše u tom mestu. I jednostavno onako to sve zavisi koliko ste pristrasni, jel, prema tom mestu, a mi sva mesta volimo podjednako što se nas tiče, tako da eto, mi dajemo sve od sebe koliko možemo. A opet se trudimo da ti video snimci ne budu po sat vremena da nešto odvlači pažnju, nego jednostavno trudimo se da bude to nekih optimalnih 15-ak minuta, eto, nek bude od 10 do 20 minuta, da prikažemo to neko mesto, onako najzanimljivije tačke u tom mestu, i trudimo se da bukvalno držimo pažnju vas gledalaca. A hoćemo i da vam zagolicamo maštu, pa da i vi sami, ukoliko vam bude interesantno to neko mesto gde smo mi bili, da i vi sami odete, pa da i vi sami nešto istražujete i možda otkrijete i nešto više od onoga što mi nismo prikazali. Tako da u svakom slučaju, to nekih oko 15-ak minuta mi smatramo sasvim optimalno da bi moglo da se prikaže neko mesto gde mi boravimo. Sledeće pitanje koje smo isto dobili, a nama je bilo isto simpatično, to je pitanje kako smo se Goca i ja upoznali. Pa evo, hoćeš ti ili ja? Ajde ti. Ajde, ja ću. To je bilo veče jedno, prijatelj moj i njen zajednički ima bend koji se zove Apsolutno romantično i svirao je u jednom lokalu, restoranu ovde u Novom Sadu, i on je meni preko dana pustio poruku. Pera se zove iz Apsolutno romantično, on mi pustio poruku, je Niđo, sviramo tu i tu, ako budeš želeo da dođeš kod nas na svirku, pošto smo mi jako dobri prijatelji i sve, kao ako bi želeo da dođeš kod nas na svirku, ono, tu u tom lokalu. Ja sam rekao, ajde vidjet ću, ako stignem, doći ću. Ja sam otišao u neki drugi lokal to veče i negde već oko 12 sati, tako, 11-12, ono, setim se da me i Pera zvao, i onda sam pričao sa prijateljem jednim, je, ajde, hoćeš da odemo tamo, da skoknemo do tog mesta, do tog restorana, pa da, ono, čisto malo da ispoštujem prijatelje i sve, pa da vidimo tu svirku. Mi smo otišli tamo, on kaže, ajde, mi smo otišli tamo, i sad, pošto je bilo, jeli, puno sveta, ja sam tu primetio Gocu. Tako... Ja sam bila tamo sa drugaricom, inače, moja drugarica Perina devojka. I tu su krenuli onako malo neki pogledi, ja i ona smo razmenuli par nekih rečenica, nešto, ono, pošto smo bili tu blizu, da, onako. Pošto smo bili tu blizu, mi smo razmenili par nekih rečenica i sve, ali u principu meni se Goca odmah svidala, ono što se kaže, na prvi pogled. Tako da, posle svirke benda Apsolutno romantično,
ja i Pera smo se ono pozdravili, ja sam ga pitao za, za, za Gocu, pošto sam, pošto sam video da ona se druži sa Perinom devojkom, ja sam pitao Peru da, te upozna. Da me upozna sa Gocom i on je rekao, ajde, sad ćemo se upoznat, sad ću vas ja upoznati. I onda je tako sve krenulo, ja i Goca smo sutra razmenili telefone, sve i nastavili smo da se dopisujemo. Prvi put smo se videli tek posle 7 dana i eto, ne razdvajamo se od tada. Jedno od pitanja koje nam postavljate su naše igračkice koje su stalno s nama u kolima i koje stalno s nama putuju. To su ove, a ima ih još, ali ovi su nam najomiljeniji i najdraži. To je, to su naše igračkice. To su naše Amajlije neke. Amajlije. Koje mi stalno vodimo sa sobom, a zapravo ovaj mali ima tu jedan šiljak. Ja sam njega dobio još kad sam ja bio mali, u Austriji kad sam bio sa svojim roditeljima, oni su mi ga kupili. Ja gde god sam ono putovao, kasnije sa roditeljima i sve, on je isto ono išao sa nama u kolima i sve, mislim, pa svako ima nešto, viđa mi isto po kolima, neko ima ovo nazad na, na zadnjoj šoferšajbni, ono, iznad GPK-a neko ima ono i to, tako da ja sam imao ovog malog šilju, a kasnije sve ove neke druge igračkice smo ja i Goce jedno drugom poklanjali tako za neke datume naše i sve, i onda kako je, ja sam nastavio šilju da, da vozim u kolima i sve, pa su se oni onda dovezivali. Šilja dobio drugare. Da, dobio drugare, a ovaj ovde mali zeleni zmaj, njega smo kupili u Ljubljani, jer nas to vezuje za Ljubljanu, kao što smo vam bili rekli, Ljubljana nam je omiljena destinacija i tako da nas to veže i za naš katanac ljubavi koji smo zaključili na, na mostu onih katanaca, staklenom mostu u Ljubljani, tako da je to odgovor na to pitanje u vezi naših igračkica koje putuju sa nama. Jedno od pitanja je bilo isto koje ste nam pisali. Koji je lepši po nama, severni ili srednji Jadran? Tako da, hoćeš ti da odgovoriš. Pa, nama se malo razilaze mišljenja što se tiče severnog i južnog Jadrana. Ja lično više volim severnije. Meni je severnije gore onako nekako više porodično, mirnije, ima mnogo lepih mesta, znači mi nismo uvek u istom mestu, stacioniramo se na, u jednom mestu, ali zujimo svuda po ostalim mestima, svako mesto je za sebe, a dosta su slična. A još jedan razlog je što nam je blizu recimo Italija, Slovenija, možemo da odzujimo i tamo, znači dok smo na letovanju, odemo i da obiđemo i neke druge destinacije, što mi volimo, znači... Svako popodne nešto isplaniramo, znači da, da. Ustajanje, plaža, kupanje i mi već nekdo oko 4 sata možemo da se vratimo sa plaže i ako smo u Istri, na primjer konkretno, često odemo u Umag, tamo letujemo. I onda od Umaga do slovenačke granice ima nekih 10 km do Porto Rožima, ne znam, 14-15 km. I onda mi bukvalno ono odemo, spremimo se i odemo predveče do Porto Roža, bodemo na kolače, palačinke, prošetamo se tamo i opet se vratimo u Umag. Da, svaki dan nam je drugačiji, znači nije isto, nije monotono. Može se otići do Italije, da. Do Trsta da. Ima nekih 32-3 km, tako da isto blizu odemo i tamo, prošetamo se, vratimo se. Tako da je ono okej. Okay. Da. Da, meni je ta neka destinacija, recimo, lično meni. I meni je isto, na primjer, Istra mi je skroz ono okej. Okay. Jedino što meni, taj severni Jadran je malo, voda je malo hladnija u tom severnom delu, tako da ja više volim centralni taj srednji Jadran, to jeste Dalmacija i to. A još jedan razlog zbog čega volim Dalmaciju, je to zato što mi prethodno kad krenemo iz Novog Sada idemo preko Bosne, pa svratimo u Sarajevo, pa u Sarajevu spavamo, pa se onda spuštamo polako dolinom Neretve. Da li putujemo motorom ili automobilom, jednostavno uživamo i to su zaista po meni jedni od najlepših predela u Bosni, Hercegovini, gde zaista ono čovjek uživa, svaka pauza, svaki pogled, ono pune se baterije, ono čist vazduh, pogledi su ono prelepi, gde god da se čovek okrene, uživancija. Uživancija, tako da ja zaista volim tuda da se ide, spuštamo se dole na Metković i odatle polako Jadranskom magistralom, idemo preko tih manjih mesta,
idemo do Tučepa, od Tučepa idemo za, u Tučepima imamo divne prijatelje isto, koje drže tamo i restoran i smešteni objekat sa apartmanima i sve, tako da bukvalno na samoj obali, onda tu napravimo pauzu, imate video jedan naš kad smo išli u Split, tako da možete pogledati kako to izgleda kod nas, tako da budemo prespavamo u Tučepima i onda nastavljamo sledeći dan dalje, idemo za Split, što mi je Split ono zaista, maltene ja mislim da je najveći grad na Jadranu, jednostavno imamo isto puno tamo prijatelja, ono osjećam se bukvalno tamo kao ovde u Novom Sadu, jako prijatno, lepo, svega ima, Split je stari istorijski grad. I pun adrenalina, onako, baš, onako života, brzog života. E sad, ko hoće za neki provod, ko hoće da ima onako, da se, da i preko dana, a i uveče, da se dobro provede, po meni je Split za to. Severni Jadran, to jest Istra, je okej, okay, ali onako za porodične varijante, mirnije varijante, da se šetate i to uveče bez neke galame, gužve, dok u Splitu imate puno i istorijskih stvari da vidite, a imate i onako uveče za jedan dobar, dobar provod. Tako da eto, to je odgovor na vaše pitanje koji nam se deo Jadrana više sviđa. I na kraju da odgovorimo na najčešće pitanje koje ste nam postavljali, koliko nas koštaju putovanja? To će Nikola da govori, jer on je ekspert za tako nešto. Pa pre svakog putovanja, ukoliko idemo minimalno na nekih 3 dana, mi se dobro pripremimo. To jest, ja prvo vidim, izračunam ukupnu kilometražu, koliko nam treba kilometara da mi to sve obiđemo. Znači, ukoliko ja da uzemo jedan primer, da je to vikend, petak, subota, nedelja. Ja sednem za kompjuter, Google Maps i izračunam kompletnu putanju koliko to izađe kilometara. Ako idemo motorom, znam koliko mi motor troši na 100 km. Ako idemo kolima, znam koliko mi auto troši na 100 km. Onda imam jednu aplikaciju gde ubacim kilometražu, ukupno kilometražu puta, ubacim kolika mi je potrošnja automobila, ubacim kolika je cena goriva, koliko košta, i on meni ukupno izračuna koliko ćemo mi da platimo samo gorivo za tih nekih x kilometara. Onda odemo na booking, tu dobro pregledamo sve tačke gde ćemo spavati, znači sva mesta gde smo planirali da spavamo, vidimo gde se nalaze, koliko to šta košta, odredimo neki budžet koliko smo spremni da platimo za spavanje, obavezno, ajde kaže. Pa, obično spavanje koštaju tu negde od 50 do 100 eura, tako otprilike je svuda, znači ništa manje, ništa više, to je taj neki budžet koji mi možemo da priuštimo. To je za sve ono gde idemo van, ne znam, ono, znači od Hrvatske pa nadalje. Da, ovde preko granice. Tako je, ovde po Srbiji i Bosni je to dosta jeftinije, tako da po Bosni, ne znam, u Sarajevo smo platili prošle godine oko 35-38 eura je to, tako da kako se zove, ali otprilike neki prosek je 50, 60, 70, sve zavisi. U Italiji smo plaćali po 80 eura, u Francuskoj smo plaćali isto... Oko 100. Tako nešto, mislim, ono, oko, između 80 i 100, kad idu te takse i sve. U principu, mi uvek tražimo smeštaj da bude blizu, sad da ne bude nešto van grada, ali da bude blizu centra, na nekih kilometar, kilometar i po, da i mi možemo da se prošetamo. I sve obavezno, ono što tražimo, to je da ima parking, i da ima Wi-Fi, a parking je jako, jako neophodan iz prostog razloga, jer vi kad dođete u neki veliki grad, ako nemate gde da se parkirate, to bude jako haotično, vi možete da se parkirate 500 metara dalje, da nađete neki parking, a da vam je smešte ovamo, zbog kofere, stvari i stovari, zato obavezno tražimo smešte da ima svoj parking privatni. Da se plaća, uglavnom se plaća, u 70% slučajeva se taj parking plaća,
ali nema veze, mislim, on nama skraćuje i vreme, a i ne razmišljamo uopšte gde smo se parkirali i sve. Pošto je to u globalu jako veliki problem, vi svi koji putujete i idete isto na dalje destinacije, znate koliko to može predstavlja problem. Znači, odredimo cenu koliko nas košta gorivo, u tu cenu vidimo ako putujemo kojim delovima autoputa, vidimo koliko koštaju te sve putarine, vinjete i sve, koliko nas to košta, to onda sabiramo koliko se zove, nas košta smeštaj sa parkingom, naravno tu idu i boravišne takse, sabiramo onda, pošto pravimo pauze, ništa ne idemo da žurimo, da trčimo, idemo lagano, mi volimo da stanemo, kafica, da jedemo i sve, tako da onda napravimo i tu kalkulaciju, računicu koliko nas koštaju i ta svaka kafica, svaki taj, ako smo pojeli neke sendviče, ako smo pojeli neku supicu, nešto, znači bukvalno sve uračunamo, jednostavno dobijemo na kraju u globalu, ne konačnu cifru, ali jednu u globalu cifru koju mi možemo da kažemo koliko nas može koštati to jedno vikend putovanje ako idemo negde. Naravno, svi ostali troškovi se dodaju tu, na primjer ako odemo u neki tržni centar pa kupimo nešto, neku majicu, nešto od garderobe, bilo šta, naravno to se sve dodaje. Svi dodatni troškovi su i uveče ako se šetamo, kafe, hrana i to, ali u principu ovo je samo što se tiče u vezi putovanja. Znači, gorivo, putarine, smeštaj i ono što trošimo na putu, što moramo da trošimo, znači moramo da jedemo, moramo nešto da popijemo i to je to. Tako da je to odgovor na najčešće pitanje koje dobijamo koliko nas koštaju putovanja. Naši sledeći planovi su isto jedno od čestih pitanja koje nam postavljate, gde planiramo da idemo, koje su naše ideje i sve. Tako da jedno od naših planova su da idemo, čim se naravno granice ponovo otvore, da idemo za Sloveniju. To je sad bilo, pre nekih mesec dana je Slovenija bila nama dozvolila i otvorila granice da mi možemo da dođemo. Hrvatska nam nije bila dozvolila granice, nije otvorila granice. Pa smo se mi dogovarali sa našim divnim prijateljima koje imamo po celoj Sloveniji, znači bukvalno od Kopra do tamo, do Murske Sobote i Lendave, svugdje imamo, po celoj Sloveniji imamo prijatelje i ovom prilikom bi želi da ih pozdravimo. Želili smo sada da dođemo u Ljubljanu, da idemo kod naših predivnih prijatelja, to je Jovica i Rafaela. Tako da, kod njih smo prošle godine čekali i na ovu godinu, imate isto na našem kanalu taj video snimak, to je putovanje za novu godinu, kad smo išli u Zagreb na advent, kad smo išli, otišli smo u Portoroš, pa smo onda u Ljubljani čekali novu godinu kod njih, tako da slobodno pogledajte, verujemo da će vam biti zanimljiv taj video. I jednostavno, to smo planirali, sad idemo za Ljubljanu, ali evo zadnjih desetak dana toliko se pogoršala ova situacija, tako da mi jednostavno smo odložili trenutno sad taj put, a evo pre 2-3 dana Slovenija nas je opet stavila u crvenu tu zonu, što se kaže zabrana ulaska, tako da mi čekamo da se nešto otvori, da se nešto stabiliše. Sami vi isto vidite, ko voli da putuje, ništa ne može da se planira sada u ova teška vremena, jer jednostavno situacija je fluidna, menja se iz dana u dan. Tako da, eto, mi ćemo se potruditi da odemo, sad imamo isto nešto u planu, da odradimo jednu divnu destinaciju tu kod nas blizu, mislim blizu Srbije, u Bosni i Hercegovini, zamislili smo neki par lepih lokacija, pratite naš kanal da vidite gde ćemo mi to ići, jer trenutno jedino Bosna i Hercegovina nam nije uvela nikakve sankcije, tako da trenutno možemo tu da idemo, pa smo tu nešto sad planirali, zaista jednu jako, jako zanimljivu destinaciju smo i pronašli i odredili, tako da vjerujemo da će vam biti zanimljivo. Pratite naš kanal, pratite naše dalje avanture, pa ćete vidjeti o čemu se radi. Tako da to bi bio odgovor i na to pitanje u vezi budućih nekih putovanja. Eto, to bi bili otprilike svi vaši, to jest naši odgovori na vaša pitanja koje ste nam često postavljali.
Nismo baš na sve odgovorili, ali to će biti možda u nekom drugom videu. Vi nam svakako pišite i dalje, slobodno komentarišete svaki naš video, to nam puno znači, jer tako dobijamo podršku od vas i dobijamo sugestije šta bi sve mogli još da vidimo, da obiđemo, da snimimo i da prezentujemo svima onima drugima kojima bi to bilo interesantno. Sve što možemo da vam pomognemo, stojimo vam na raspolaganju, tako da slobodno i dole možete u komentaru ispod ovog videa da napišete bilo kakvo još pitanje i mi ćemo se truditi da vam odgovorimo na to pitanje u sledećem našem ovakvom sličnom videu. Imamo mnogo toga u planu, tako da se vidimo na nekoj novoj avanturi, neka nova destinacija. Vi svakako zapratite naš kanal, stisnite to dugme like, imate to dole zvonce, tako da ostanite dalje da pratite naše nove avanture. Hvala vam na gledanju. Ovo je Goca. Ovo je Nikola. Pozdrav, vidimo se. Ćao.